I ove godine u okviru sportske zime sa decom u vrtićima rade saradnici Sportskog saveza, a popularno nazvane zimske igrarije predškolcima su veoma zanimljive. Pre nego što je čas počeo za predškolce, na improvizovanom sportskom terenu u vrtiću Kolibri bili su nešto mlađi njihovi drugari koji su uživali na času fizičkog vaspitanja uz stručnu podršku svog trenera. A Bojana Matić, saradnica Sportskog saveza, trenira sa grupom mališana predškolskog uzrasta ponedeljkom u okviru sportske školice. Mi radimo znači od danas dve nedelje u decembru, jednu nedelju u januaru, od 13. januara znači ponedeljkom, sredom i petkom od 10 do 11 časova. Petkom i ponedeljkom je u vrtiću Kolibri, sredom u vrtiću Branko Šmanović. Svaki čas je različit i igre su prilagođene ovom uzrastu, a saradnici Sportskog saveza trude se da deci časove učine što zabavnije. Bojana Matić upozorila je na činjenicu da se poslednjih godina uočavaju deformiteti kod dece upravo kao posljedica smanjene fizičke aktivnosti. Ja se nadam da će i roditelji da shvate ovu poruku. Veoma je bitno da se kaže da je porast tih deformiteta kod dece veoma prisutno, znači kičmeni stub kod dece se sve gore razvija, kako da kažem, sve su u lošem stanju, tako da vežbanje kod dece, pogotovo vežbe oblikovanja su jako značajne, pogotovo da najbitnije da se krene u predškolskom uzrastu, znači sve što je kasnije može doći do pojave deformiteta kod dece. Šta da kažem, znači bitno je da roditelji shvate ovo i da upućuju decu u sport, ne samo ovde u vrtićima što mi sprovodimo, znači treba upisivati decu u neki klub, da deca vežbaju i da se pravilno razvijaju, svakako. Deci je zabavno da vežbaju jer zapravo čas fizičkog doživljavaju kao igru. Ilija, da li voliš da vežbaš? Da. Šta najviše voliš? Špagu. Milice, šta voliš ti najviše od sportova? Gimnastiku. A ovde šta najviše voliš da vežbaš, šta najviše voliš da se igraš ovde? Između dve vatre. Reci mi šta najviše voliš inače da radiš na ovim časovima fizičkog? Sveću. Neda je dokazala da to i može. Đorđe, koji sport je tvoj omiljeni sport? Pa plivanje. Ideš li na plivanje? Pa ne. Ne, ali samo voliš da se baviš time. Hoćeš li možda nekad da se baviš plivanje? Da. A ovde šta najviše voliš? Pa isto kao i ne da sveću. Pavle, šta najviše voliš na časovima fizičkog ovde? Špagu. Jel umeš to da mi pokažeš? Ne znam baš. Ne znaš baš, ali voliš? Da. Inače, koje igre voliš? Voliš li ovo između dve vatre? Da. I još? I zaleđeni deta. A zašto je dobro da se bavimo sportom, jel znaš to? Znam. Zašto? Zato što može da povećamo brzinu i snagu. Zimske igrarije u vrtićima potrajaće i narednog meseca.